Veliki pozdrav drugari, dobrodošli u naš novi video. Ja sam Semir, ovo je naš dragi Čupo. Danas smo odlučili da pričamo o tome da li se kunići kupaju ili ne. Ipak, odgovor je ne. Kunići se nikada, ali nikada ne kupaju. U principu, iako postoji mnogo klipova na YouTubeu koji pokazuju kako kuniće možete kupati, odmah ćemo reći da je svaki od tih klipova pogrešan. Zašto je pogrešan? Zato što kupanjem kunićima stvaramo veliki stres, možemo dovesti do velikih zdravstvenih problema, a samim tim, ako voda uđe u njihove uši, može dovesti i do njihovog uginuća. Kunići su životinje koje se ne kupaju. Oni sami sebe čiste po nekoliko puta dnevno na način da se umivaju, ližu svoje šape i krzno. Mnogi će reći da kunići smrde. Kunići u principu nemaju svoj miris, nego poprimaju miris onoga u čijoj se blizini nalazi. Mnogi će opet reći da oni smrde, međutim, kunić ne smrdi, ali se može desiti da se malo osjeti ako im redovno ne čistite prostoriju ili WC gdje borave. Kunići se mogu kupati samo onda kada to stručan veterinar odobri i u tom slučaju peremo samo zadnji dio, a ni u kom slučaju ne smijemo kvasiti uši i oči. Kupanje kunića čisto radi reda se ne preporučuje jer, kao što smo rekli, stvaramo im veliki stres, a možemo dovesti do velikih zdravstvenih problema ili čak uginuća. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se dopao, obavezno ga lajkujte, šerujte na vaše profile i pretplatite se na naš kanal. I za kraj, ponovimo još jednom, kunići se ne kupaju osim u slučaju kada to stručan veterinar odobri. Do sljedećeg gledanja, veliki pozdrav!